Portugalski futbaler Cristiano Ronaldo saopštio je da mu je preminula beba. Veliko poštovanje, dobrodošao na kanal Srbija Info. Georgina i Ronaldo su u oktobru prošle godine objavili da čekaju blizance i sada su morali da se suoče sa najtragičnijim gubitkom jednog od njih. Sa najdubljom tugom moramo da objavimo da je naš dečak preminuo. Ovo je najveći bol koji roditelj može da osjeća. Samo rođenje naše devojčice nam daje snagu da živimo u trenutku sa nekom nadom i srećom. Hteli bismo da zahvalimo doktorima i sestrama na pažnji i nezi, kao i na podršci. Svi smo pogođeni ovim gubitkom i molimo za privatnost u ovom veoma teškom trenutku. Naš dečak ostaje naš anđel, uvek ćemo te voliti, napisao je Portugalac. Podsećamo, devojčica će Ronaldo biti peto dete, a jedno već ima iz veze sa Rodriguezovom i to ćerku Alanu Martinu. Prethodno je Ronaldo sa surogat majkama dobio najstarijeg Cristiana juniora, zatim blizance Evu Mariju i Matea.